Još malo je do kraja ove godine, zaista je brzo prošla, imala je dosta događanja tokom godine, ali naravno, kao što obično i kažem, mi krećemo sa novom godinom i završavamo sa novom godinom, bar kad je Dom kulture u pitanju, tako i da i sad do kraja ove godine imamo zaista dosta događanja, do samog dočeka nove godine, pre svega te sekcije koje imamo u Domu kulture. Već smo zakazali tradicionalne koncerte pred novogodišnje. 21.12. su škola gitare, plesa, ritmičke gimnastike. Naš Korić će tu učestvovati kao i gosti iz Quick 010. Koncert počinje u 19 sati u sali Doma kulture. Cena ulaznice je 200 dinara, tako da pozivamo sve one koji bi voljeli da pogledaju to da dođu na taj koncert. Znači 21.12. 19 sati sala Doma kulture. 22.12. Imamo sledeći koncert, tu su koncerti svih sekcija, svih folklornih ansambala Doma kulture i naravno hora. To je takođe tradicionalni koncert, svake godine tu negde pri kraju godine to organizujemo. Ove godine smo se odlučili da i taj koncert bude u našoj sali, verujemo da će sala biti više nego prepuna, tako da svi oni koji su zainteresovani trebalo bi karte da nabave na vreme. Cena i te ulaznice je 200 dinara, tako verujemo da nije velika cena, da će ljudi moći da izdvoje ta sredstva, jeste da ide nova godina, da ima puno troškova, ali mislimo da je to sasvim primereno za ovako dva koncerta. Bioskop Star Wars 3D od 14. do 20. 12. Mislim da tu nema što puno da se kaže, zaista se očekuje velika gledanost. Od 21. do 26. 12. je takođe 3D film Ferdinand, dečiji crtani film, tako da verujem da će i bioskop do kraja godine zaista puno toga, da kažem, dobro doneti što se tiče dešavanja u našem gradu. 28. 12. je Dan grada, Dom kulture aktivno učestvuje naravno u organizaciji Dana grada. Između ostalog, posle Dana grada, od 21.30 u Domu vojske, koncert Radeta Šerbeđi. Tako da, cena ulaznice će biti 500 dinara, uskoro će se naći ulaznice u prodaju, tako da svi oni koji su zainteresovani mogu da dođu da kupe karte. E, onda dolazimo već polako do nove godine. Nova godina na trgu, kao i obično. Program će početi negde oko 10 sati uveče muzikom sa razglasa. Od 23 do 01 je Niška grupa Galija. Naravno, kuvano vino, čaj i sve ono što ide za novu godinu, vatromet, naravno da ne zaboravimo vatromet u 12 sati. I mislim da će nova godina, kao i prethodna godina, proteći u najboljem mogućem redu. Naravno, apel ponovo svima, najviše deci, duši i odraslima koji bacaju petarde, da ne bacimo petarde, da zaista možemo da uživamo u toj novogodišnjoj noći. Vatromet će kao i svake godine biti zaista lep, tako da nema potrebe za petardama. I to bi u principu bilo to što se tiče tih nekih aktivnosti. Naravno, imamo mi neke svakodnevne aktivnosti koje radimo do kraja. Polako pripremamo i sajam knjiga. Uskoro ćemo raspisati i konkurs za kratku priču, tako da je to još jedan događaj do kraja godine.